Dragi moji, sad će vama čika Jovan nešto da pokaže. To važi za vas koji ne znate, ovi što znaju, mogli su to da vam kažu, ali nisu hteli. Evo vidite, ako vidite ove linije na ovom listu paradajza, e to vam je trago tute apsolute. Tu je ona, to je taj leptir jedan. Mali sitni leptirić koji tu nanese tako jaja i posle vam izbuše vaše plodove paradajza koje možete posle samo da bacite. I šta sad raditi? Pod hitno večeras moramo prskati sa nim uljem da bi neutralisali ovu štetočinu. I postaviti još lavor sa vodom u sredini plastenika i ovaj svetlo da svetli, da se oni u toku noću podave što više. Tako, dragi moji, pišite da li ste znali da su ovo tragovi od tute apsolute. I da li vam je korisno ovo što sam vam sad ja objavio. Ko ne zna šta je tuta apsoluta, nek ukuca u Google. Tamo će čika Google sve da vam objasni. Pozdrav vama svima.